eto, videli smo kako ljubav ne zna za granice, ni za veru, naciju, boju, kože, godine, šta god. Lepo ljubav je slepa. Da je ljubav slepa, tako baš je. To, da. Gordan je slučaj, dakle, već 10 godina u vezi sa tim momkom i očigledno da on za nju predstavlja ljubav i sve ono što je lepo u životu, dok njenom tati to već malo smeta. Čovjek bi hteo nekog Šumadinca, ali ipak deca biraju. Naravno. Nego, Mario, bi ti mogla nekad se zaljubiš u nekog koji ima drugu boju kože? Pa još nisam probala, tako da ne mogu da ti odgovorim na to pitanje. Možda, sve je moguće, stvarno. To se nikad ne zna, ja sam iskreno isto tako razmišljala o tome, međutim, očigledno dok ne sretneš nekog ko ti se svidi da pritom ima drugu boju kože, ti to da. Ne možeš ni da znaš. Da dovedem mami jednu crnčema. Pa znaš kako bi to bilo lepo? Pa čekaj, pa zamisli sad, loknosta kosa. Da. Pa jedino bi a ti onaj... misliš na bebu, ne, ja mislim na dečka. Ja mislim na dečka, pa posle i na ono malo. Na malu pa bebicu, da. Pa jedina bi bila baka s takvim unučetom. Red. Pa ne bi to bilo divno. Pa da. Ovo, nego mene zanima, je li ima ovdje još zaljubljenih kod nas? Hm? Je li ima zaljubljenih ovdje kod nas u publici? Evo, neki se javljaju. Neki se javljaju, Bogom, idem ja da popričam. Koja boja kože u pitanju, ako ništa drugo. Dobroveče. Dobroveče. Raka žena, molim vas, aplauz jedan. I reklame. Bitno, muškarci, žene, ukoliko žele da pronađu svoju srodnu dušu, da se prijave i neka poznata ličnost, odnosno superstar, će za njih uraditi provodadžisanje, kao što sam ja to uradila u ovom slučaju koji ste vidjeli. A šta je dalje bilo, neću vam reći. To ćemo već saznati u nekoj od narednih emisija i Maro i ja, evo, posle svega ovoga, pošto smo ovo večer proveli vrlo prijatno i lepo, ti si se super snašla, ja bih te pozvala još neki put da mi dođeš u goste, da odradimo bar još neku emisiju zajedno. Vrlo rado, ja hoću, ja gdje god me pozovu ja dolazim, tako da me slobodno zovi, ja ću opet doći. Dobro, kraj emisije, znaš, volite nekog. I neko će voliti vas. Naravno, laku noć, prijatno. U narednoj emisiji...